A sada rodeo, rodeo, veliki rodeo. Poseban trenutak. Soraja se odvažila da učestvuje u ovom izazovu koji će, nadam se, nastaviti i druge atraktivne dame, ali svaka dama koja se tako osjeća. Koliko će izdržati na ovom električnom biku? Krenut ćemo laganije, da se zagreje, onda se brže i brže. Merit ćemo vreme. I konak, vidjet ćemo koliko će Soraja izdržati, a na kraju cele priče vidjet ćemo ko će biti pobednik celog izazova. Međutim, pošto je pristala na moj izazov, ja moram da pristajem na njen izazov. Da stavim ovu kapu.